Sekendek. To je tvoj nož. Čekaj, slušaj. Nož ne valja pokloniti, znaš to? Goca je odlučio da iznajmi svog brata sa novim, prelepim lovačkim nožem. Kao što znate, već smo snimali puno klipova sa Sašom. On je nevjerovatan majstor koji pravi noževe koji su na vrhunskom nivou. I s obzirom da je Gocin brat lovac i bavi se lovom, logično bi bilo da ima pravi lovački nož koji bi bio poklon od Goce. Odlučili smo da to ne bude baš toliko jednostavno, pa smo mu dali nekoliko noževa da on oceni koji je po njemu najbolji, a među te nože smo sakrili njegov nož da imamo da li će ga on prepoznati. Uživajte u klipu. Kako je dobro, upade bos. Aaaa, oh, i certifikat, vre. Aaaa. Aaaa, dobro, vre. Šta mi ćete se oduševiti? Dobro, svinja, oće, vre. Ja, srećan Uskrs. Kupuješ moje patke odmah? Da, već sam naručila, tako da. Već si naručila? Evo šarena jaja za Uskrs farbana. Imaš šampionat od pucanja jaja? Da, da, moramo skucati. To na kraj, ne? To posle jela, ko pobedi. E, bolje vas naše, prijatno. Ali dobro, super. Doneli smo nož Dušan i kupili smo sad da viš kakav je. Jaoj, pa vi svi. To i ono. Šta piše se kendek? Piše se kendek. A vidim. Ovo je jelenski rog. Jel valja? Jel valja? A ipod, to lovci bolje znaju. A vi tu trola što je dobra. Da. God svak me daj da izvuče sebi jedne jaje. Šampionat u 100 evra tucanje jaja. Pa da. Ajde bako. Ajde crve. Mama, ajde ti uzme. Ali ja. E. I odakle kreće? Ja. Prvo vrh. Da. Aaaa. Deda pobija. Bole, opa. Deda ide u četvrt finale. Jaj, baba. To je drveno. Aaaa, baba namazana. Sakrila ono gore. E, moje puklo. E. Šta je, Goci, ispala si? Ispala si. Bravo, baba. Čekaj, sad ću mi ja iti. Bravo, pobija. E, sad ide, sad vas dvoje. Ajde. Ti sprovlačiš se. Puče. Ajde, s druge strane. Ajde. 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 Jeski, ispala si. Ajde, deda. Ajde, s dedom. Opa, puklo, dedino. Ode. A, e, sad vas dve, pa onda pobednik se Dariju. I onda finale. Da. Jel drveno? Nemoj da me pre... Puklo je. Baba u finale ide. A viš kak znaš da namestiš? Pobedi. Ajde, ovo, krivena jaja, ovo. Dođeh, videh, pobedih. A, gotovo. E, bravo, pobedio si. Gdje šta je? Dario. Daj, Stevrinđe. A si to ja bez veze uzo prvo jaje? Da. Znači ja kad bi morao da rangiram po lepoti, ovaj mi prvi mi bio najbolji. Dobro. Onda lovački i onda ovaj Madiju. Ali, iskreno, svi su jako dobri. Koji tebi baba omiljen? Meni djelo ovo kod iz srednjeg veka, tako mi djelo. Ovaj mi je najbolji. A što vole vidimo što je napisao Darije. Veske, koji ti biraš da ti je najbolji? Ovaj. Isto, a? Isto, imam ukus. Koji ti vole biraš? Sviđa mi se to što onako, ova dva su mi prevelika, sviđa mi se ovako ove šare. Tako. Meni lično ovaj nož kao da je prosudio mnogim životima. Šta mi žgoc, kakva će biti reakcija? Prvo, u životu mu nikad nisam ništa poklonila da može da reaguje. A drugo, nikad on nije snimao ništa, razumeš? Ne znam ni ja, iskreno ne znam. Ne mogu ti ništa reći, važi? Znam ti voliš da spojiliš iznenađenja. Strpi se. Evo, svi smo došli. Ćao, jako. Ajde. Ćao, Mila.
Ko ti istuku? Ko je smio tebe da dira? Snijamo klip, ocenjivali smo nožove, pa i baba i deda i svi smo ocenjivali, ali ti si kao jedni profesionalac. Ja profesionalac. Pa kao lovac. Pa to ja znam šta je oštro, ali da. Da kažeš suštini, dam ti nož po nož. Dobro. I ti onda pregledaš svaki posebno, dobro pogledaš svaki nož i onda poslažeš po redu koji ti ne. Možeš pogledat, dobro. Pa dobro, ajde sad. Jesi spreman, može, a? Može sve. Pogledaj svaki, pazi jako, svi su oštri, pazi. Šta je ovo? Taj više da, na kuvarski. Brate, ali nemam tu šta, nemam šta ne možeš da radiš. Pa koji je to materijal, šta je to? To je Damaskus. Damaskus. To je ono što si pričao od onoga, kako se zove? Jeste, Saš. To je 60 slojeva čelika. Brate, milo, je li to dobro? Ovakav još nisi da, ovo je gusarski. Gusarski? Čiji je ovo nož? To je gusarski, to je cijela fora da je taj metal. A on je ceo, vidiš, da, on drži sve ovo unutra. To je nešto ručno, on kova, to je da, baš... Ovaj kroji u slaninu, a? Čekaj, vi ste kod njega snimali te klipove, da. Da. Mi smo pravili noževe. Ovaj sa sljedeće Dario pravi. E, sad ništa ti napravi. Ovo je, da, ovo je za kajš, ovo je za nošenje, dobro. Ovi su najlepši ovako, ali viš kako isto dobar. Ti sad kad kupuvo nešto, ja ne znam šta kupiti od toga. Aha. To je sve dobro. A šta je razlik sad između ovog i ovog? Ništa. Zašto ovaj ti je Damaskus, ovaj ti je kao neki... Ne to je isto Damaskus, da. Da, a ovo ti je... Običan čevar. Neređujući, da. Da, ali ovo, je, ovo ti je za sve novo šta mi. Jesa, da. To ovo ti, brate, kuneš u pasač kroz ovo, ideš u prirodu i imaš za sve. Jebom, nisam sebe ubao ovakav čorav. Pogledaj, znači sve dobro pogledaj, pa onda ti kaži koji ti ne. Jelenski rog, znači jelenski rog je držao. Pusti ga od caja. Jelenski rog? Da, držao. Šta je ovo, divlja svinja? St. Sekendek. To je tvoj loš. Daj, zajebavaš mi brate. Jel me ložiš? To ti goca ne. Znači, ovo ti je Damaskus i jelenski rog. Vidim sad, brate, ali daj, jel me ložiš da si, da si mu zanoš? Da. Dobra, daj ti zljubno. Pa i goci zljubno, to je njena ideja sam bila. Hvala ti, da. Je to da imaš za lov. Hvala. Čekaj, slušaj. Nož ne valja pokloniti, znaš to? Ozbiljno. Nož te ne pokloni da se ne posvađaš nekim. Ovo ti, slušaj. Ovo ti plaćam da ostanemo, kako kažem, dobri. Ali da znaš, nož ne valja pokloniti. Ali vi šta, Dari, ovo, brate, ja ovo ne mogu nositi u lov. Meni žao nositi u lov. A je što ti je goce namjerno rekla bude sekendak da može se naslijedi? Da se naslijedi i meni su već dva noža u lovu ukrali. Ali vidi, pogodio si meru. Ovi su mi nože, ovaj nož mi je ekstra. To je kuhinjski. Ovaj tvoj, da. Ali mi je prevelik, glomazan mi je i to. Ali vidiš, on, ovaj nož... Ovo, brate, vidi. Isto ide kroz kajiš. Druže, ne može da ispadne. To je to, da. Samo pazi ja, to što vidi, nemoj ga dirati. Čuje, hoćeš ti njega koristiti? Ne znam, vidjet ću još. Šta kažeš ti, Mila? Ćao, Mila. Ko ti vava iz? Čudno ih znam, a? A ko nas oni? On se smeje. A kako se ovo? Bravo, Mila. To je još jedan dobro proveden dan u Mitrovici, baš smo uživali, lijepo se izdružili i dalje sam oduševljen sa reakcijom gocinog brata i želio bih jedan da se zahvalim Saši, imate i njegov Instagram, čovjek je nevjerovatan majstor i jedva čekam da snimamo neki ponovo video sa njim. A inače, ako vam se svidio ovaj video, evo imate tu video koji smo zadnje snimali sa Sašom, to je o nožovima, tad sam ja pravio nož i to je jedan od mojih omiljenih videa, pogledajte ga.